Ja, St. English Brothers. 2026. godina na Kopaoniku. Dok nisam sreo sebe, mislio sam da su duhovi. U ovoj sobi samo stihovi, čusovi. A onda spoznam poentu 2 decenije unazad. Isplatim da je svaka moja pesma, moja kazna. Ja sam učen da volim i da gledam napred. Ja sam metak u bereti koji samo čeka zapet. Ja sam učen da zaobiđem i pustim te da shvatiš. Ja sam učen da samo srećan možeš da zastiš. Ja sam učen od strane starih Kajli, onih pravih. Da ako želim svoje sutra da moram da radim. Ja sam učen da cenim dinar, budem zahvalan. Da imam lep pristup, da ne budem napadan. Ja sam učen da ne budem zavidan i prost. Ispoštovan uvek biće. Da cenim dobro, ulazim u mirno more. Palim sveću za dušmane i stavljam je gore.